Mi smo naučili da se iz Srbije šalju dvostruke poruke. Jedna prema inostranstvu koja je nežna i pacifistička i evrofanatična skoro. I s druge strane isti ljudi onda šalju poruke unutra koje su u poslednjih meseci sve, tako da kažem, militantnije. Kao da se to obraćaju pre svega tom delu, najekstremnijeg delu javnosti, navijačima, klerofašističkim grupama. Razlika između te dve poruke je sve veće i veće. Tako se meni makar čini u poslednje vreme da se ne vraćamo na dron temu, ali sada imamo potpunu histeriju povodom ove fudbalske utakmice i odnosa sa Turskom, a onda i povodom Šešelja sa Hrvatskom. I znači, Žarko, kako vi to tumačite i da li je taj potencijal za, kako znam, za nasilje u svakom pogledu i sa stanovišta vlasti i u samom društvu sve veći i veći ili je to možda pitanje stila, tako da kažem, ovih koji vladaju? Nasilje se uvek može proizvesti i na individualnom planu i na društvenom, samo što zavisi od okolnosti. Nekada je to teže, nekada je lakše. Kod nas je vrlo lako, ali kod nas nasilje 80. godina sistemski proizvedeno kao osnovno sredstvo politike. I taj naboj je u stvari ostao, nije splasno, on je inače istorijski vrlo blizu površine u srpskom društvu. Ja bih rekao samo tri elementa koje olakšavaju da ova zastrašujuća količina javne agresivnosti, tolerisane javne i vođenje od strane vlasti agresivnosti bude ovakva. Prvo, dugo je u psihologiji bila jedna teorija gotovo univerzalno prihvaćena, takozvana frustraciono-agresivna hipoteza, da u situacijama kad ljudi su frustrirani, to je tipično ekonomska beda, nezadovoljstvo, nacionalno, porazi, to je recimo način tumačenja nastanka nacizma u Nemačkoj, da je agresija prirodna, to je takozvana ta frustraciono-agresivna hipoteza, koja je jedan od još uvek važećih načina objašnjenja nastanka agresije kod ljudi. Kako siromašimo, budite potpuno sigurni da će sve više ljudi biti spremno da bude jako, jako agresivno, se okreće agresivnim ideologijama, agresivnim liderima i agresivnim javnim ličnostima. Po dva, ova vlast je populistička, ona je došla, gotovo kao u Francuskoj revoluciji, bez obzira što je to bili su izbori, obećavajući odmazdu prema tajkunima, prema lopovima, prema žutima. I ona je u stvari jednu ogromnu količinu agresije unela u svoju predizbornu kampanju. I to je važno, nije to stalo po dolasku na vlast, nego je neprekidan obračun sa unutrašnjim neprijateljem. Ona ništa drugo ne radi nego se obraća. Stalno imate kao nekad ono u komunizmu, neko nam baca klipove u točkove i sve bi bio ideali svet kada nas ne bi sprečavali. I ta kampanja predizborna neprekidno traje. I konačno treće, stranke na vlasti se obraćaju onom delu našeg društva koje je puno resantimana zbog siromaštva i to su gubitnici tranzicije. To je realno tako. To su oni koji se nisu našli u tranziciji, oni koji su izgubili posao, čije kvalifikacije više nisu zadovoljavajuće, oni su ojađeni, oni su besni i vlast ima funkciju u prstom pokazivanja, ovi su krivi, ovaj tajkun je kriv, ova stranka je kriva, ova ličnost je kriva. I vi kao da imate jedan veliki prst u javnosti koji stalno ovako okruži i vi svako jutro gledate na koga će taj prst biti usmeren. Znači kao veliki brat koji treba samo da izabere žrtvu toga dana ili te nedelje. Mene danas jedna kolegica SMS-om pita ko je sledeći za hapšenje. Znači, ljudi čekaju da neko bude uhapšen i da bude na svojoj strani. I kad se to sve spoji, onda dobijete društvo, trenutno kako je društvo u Srbiji, u kome će rasti agresija. Znači, iz ovog prvog sledeća će definitivno rasti. Ovo se neće stati. Ovo će biti sa trajna karakteristika našeg društva, jer nema napora vlasti da to smanji. Manir vladanja i obraćanje biračima i grupama za koje ti misliš da u stvari dele tvoj sistem vrednosti da te podržavaju politički je takav da će te obračuni biti sve češći. Mi smo u stvari društvo koje počinje da liči na ona društva staljinistička u kojima je čistke i obračuni su u stvari bili metod vladanja. To je bila Kina u jednom trenutku, bio je tako Rusija, Sovjetski savez jako dugo. Mi smo društvo u kome traje jedna permanentna politička i socijalna revolucija. Bojim se da dve stranke na vlasti drugačije ne mogu da vladaju nego tako. Dakle, ako me pitate da li će ovo stati, odgovor je moj definitivno ne. Ja mislim da je to stil vladanja ljudi koji su izabrani i koji danas sa velikom podrškom se nalaze na vlasti. Ja sam razmišljao o tome kako uopšte podeliti zapravo taj javni diskurs u Srbiji. Došao sam do nekih teza koje bi možda opisale najbolje to stanje u javnom diskursu, ali i u ponašanju, po vertikali. Kad je politika u pitanju, to je taj diskurs o drugome koji je jeziv i gde možemo lako da detektujemo zapravo svu tu agresiju o kojoj je Žarko govorio.
Bilo da je reč o toj utakmici sa dronom koja je izazvala toliko nevolja nakon toga ili poseta albanskog premijera Edija Rame. Ja mislim da nakon toga su se pojavile neke reči u javnom diskursu koje su bile na neko vreme suspendovane ili bar se činilo da su bile suspendovane kako je sve nazivan premijer nakon njegove posete i na koji se nivo to podiglo. Svakog dana imamo izveštaje o nekim napadima, tučama i kao da se čitavo događanje političko izmestilo iz institucija i prenelo u arenu. Da li su to utakmice u pitanju ili nešto drugo, ili imali smo recimo Pride sa izlaskom čitave te mašinerije na ulice i gde se možda prvi put uspostavila ta živa veza i kontakt između vlasti i onog dela populacije koji je očigledno veoma važan toj vlasti, to je ta navijačka falanga koja se sada pojavljuje u ulozi žrtve nakon ove utakmice u Istanbulu i gde vidimo da država reaguje žestoko, čak svaka utakmica tog tipa doživljava se kao omanji kosovski boj. Nakon toga, po čitavoj vertikali, političari, funkcioneri perpetuiraju zapravo tu matricu. Bilo bi zanimljivo vratiti se u prošlost i setiti se ubistva Brisa Tatona. Zamislimo tu situaciju nakon ubistva Brisa Tatona da Francuska krene sa takvom kampanjom protiv Srbije, sa upućivanjem demarša, sa zabranama ulaska određenim ljudima iz Srbije zbog svega toga. Dakle, ovde se događa nešto što bih ja nazvao implozivnim nacionalizmom. Zašto? Zato što je on onemogućen da se ospolji preko granica i mi imamo to ponašanje političara prema Evropi, prema inostranstvu koje je ovako, dakle, nasmejani su, evrofili, kulturni, dok s druge strane svu tu agresiju koju ne mogu i ne smeju da upute ka inostranstvu, posunovraćuju i detektuju unutrašnje neprijatelje. I zato je tenzija u društvu neprestano podignuta. Mi nemamo zapravo ono, dan ne prolazi bez tog alarmantnog stanja. To je kao neko perpetuiranje vanrednog stanja gde se neprestano pronalaze neprijatelji, pronalaze se zapravo izvori poniženja. To je ključna reč, poniženje je neki okidač postala nevrlo. Jeste, i to je mantra koja aktivira mase. To je zapravo još iz 90. godina, samo što je tada nacionalizam mogao da se izlije. Samo ta reč poniženje uvijek znači slab ego, slaba ličnost. To je na personalni nivou. Čovjek koji stalno misli da ga neko ponižava, zapravo sam nije uveren u svoju sopstvenu vrednost. Jer što vi više verujete u svoju vrednost, to će manje neko moći da vas ponizi. Tako da pokazujemo posla s ljudima koji sami neuvereni u svoje vrednosti i zato sve što, svaka kritika se doživlja gotovo patološki kao poniženje. Namjerno me ponižaš, ja ću da... Dakle, interesantno ste vi, to je opšte mesto među kolegama da je ova vlast je strašno nesigurna u sebi. I onda se zapravo svaki gest koji pruži malo materijala za to tako tumači i čitavo društvo se mobiliše preko medija, a mediji većinski su tako raspoloženi da proizvode masu laži koje podupiru to stanje i mi se zapravo nalazimo u tome. I posljedica toga je možda najuočljivija u kulturi i medijima. Zapravo najveća čišćenja do sada su zapravo u tom polju. I to ide čak dotle, recimo, da mi imamo situaciju u jednom kulturnom centru Beograda, da usled kampanje protiv te institucije teče festival koji se zove Slobodna zona i gde se ne pokazuje ni gram samosvesti da se nalazimo upravo u školskom primeru te vrste agresije. To je moguće vidjeti na svakom koraku. Čini mi se da je kultura zapravo bila tu prva na udaru i, kako Žarko reče, to neće stati. Postoji jedan problem
da bez obzira na ovu individualnu psihološku dimenziju kada govorimo o tom osjećanju sveta, da je en masse svet ponižen. Ponižen u svojoj bedi, ponižen u svojoj nemogućnosti da projektuje svoju budućnost. Ponižen, dakle, u nečemu što hoće sam život. Ta vrsta jedne nihilističke tamne rupe u koje je bačeno celo društvo je zapravo najopasnija bolest sa kojom jedno društvo može da se suoči, a to je život od danas do sutra. To je preživljavanje od danas do sutra i to je život bez budućnosti. S druge strane, imamo vođu koji projektuje budućnost za koju svi jako dobro znaju da je lažna, da je apsolutno nemoguća u nekom realitetu. Mislim da se zapravo ta vrsta dramatičnih događaja proizvodi na dnevnom nivou. Jer da biste skrenuli iz fokusa šta je to da već dva mjeseca vi zapravo ne možete ući ni u jedan sudski proces jer su advokati u štrajku. Da vi imate situaciju u belom štrajku prosvetu. Da imate u toj istoj situaciji i zdravstvene ustanove. Da imate smanjivanje plata i penzija. Da imate dakle nešto što mora postati predmet ozbiljnog, javnog i političkog dijaloga u ovoj zemlji, vi zapravo svaki dan proizvedete neki događaj koji mora da bude radikalan da bi sve ove teme došle u drugi plan. Pa jedan dan je upucan Beko, sutra dan je ubijen mladić u Istanbulu, preko sutra je uhapšen Bogičević. I dakle, ako gledate u nekakvoj sukcesivnosti, to je bukvalno svaki dan rezervisan za nešto što će postati glavna vest, što će zaokupiti vašu pažnju. Pazite, i nas ovdje koje smo svikli na manipulacije razne vrste, evo, Žarko i ja od komunizma pa nadalje. Znači, sve metodologije smo naučili. A svaki put su, kad idete u te neprestane repeticije jednog te istog modela, onda to postane groteskno. Jako puno vremena smo mi izloženi tom tipu govora, toj proizvodnji događaja koje su uvek granične ljudske situacije na koje vi morate da odreagujete. E sad, ajde da kažem, mi koji smo se svikli na to celog svog života, od mladosti pa nadalje, još nekako smo i skeptični, imamo tu vrstu distance, ali vrlo je teško da očekujete od ljudi, pogotovo mladi ljudi, koji nemaju to iskustvo, da će tako jednostavno da razumeju šta se zapravo dešava. A kad smo kod Velikog brata, jedna od ključnih oblika totalitarne vladavine jeste neznanje. Neznanje je moć. Dakle, to su tri principa vladavine Velikog brata. Sloboda je robstvo i rat je mir. Dakle, politička manipulacija koja stoji iza svega ovoga, koja stoji iza tog nasilja, pa se onda kao odgovor na to nasilje kreira spasilac Deus et Machina, a to je država. Pa kaže, ali država neće da dozvoli, pa sad imamo nabranje šta sve država neće da dozvoli, a u realnosti država ne postoji. Dakle, postoji partija, nema države. Nema resornih ministara, postoji premijer. On čovjek govori u ime svih njih. Na tome država ne postoji, njene institucije se pred našim očima rastakaju i dakle u toj jednoj virtuelnoj, grotesknoj, monološkom tipu govora mi zapravo živimo ovu realnost dokle ćemo, ne znam.
U logici proizvodnje teške krize, Branka je nešto rekla da se to svesno radi, uvek se pojavlja ideja spasioca. Znači, tu je vođa kao spasilac. Voza može bude razne funkcije da ima. Imate ovde da se potiskuju realni problemi, a da se uvode nove društvene grupe na političku scenu. Tako da je ova vlast u stvari uvela navijačke grupe kao legitimnog političkog partnera i sagovornika. To je belodano. I to je vrlo interesantno pitanje, zato što te navijačke grupe imaju višak agresije, višak destruktivne energije, a manjak ideologije. Ja se sada pitam da li neko uvodeći te grupe na društvenu scenu, one su već marginalno tu nasiljem pre svega zakupiraju pažnju, da li neko u stvari njih priprema da oni budu i deo nekog političkog, kako bi rekao, miljeja. Jer one su bile praktično van politike. One su po prirodi stvari često okrenute udesno, ali ne nužno. Tek onda kada im priđe ove male druge ideološke desne grupe, to je jedna vrlo interesantna priča koja naša javnost uglavnom obraća pažnju. Ali imali ste već ovde pomenut štrajk advokata. 10.000 advokata u Srbiji štrajk. Znači, celo pravosuđe ne funkcioniše. Vi u tom situaciji uzimate jednog poslanika da pita kako je tužilac, zamenik tužioca izabran. Vi imate marginalne teme unutar apsolutnog štrajka i paralize pravosuđa. Imate ministru koji kaže da dođe kod mene, bah, i premijer ga podrži. Znači, to je obrazac kako ćemo mi sa neposlušnjima. Vi nećete nas da slušate, mi s vama nećemo da razgovaramo. Mi ćemo naći druge društvene partnere i druge društvene grupe koje se odazivaju. Mi ćemo o njima najljepše da govorimo i oni će biti naši društveni partneri. Vi sad imate polako jednu novu političku situaciju da tradicionalni vaši, da kada, ako govorite o pravosudnim, su pre svega advokati, zatim sudije, ljudi koji uopšte rade u pravosudnim ustanovama, pa naravno su to tvoji partneri za radu, tvoje kolege, kako ćeš drugačije? Ne, vi ih potpuno marginalizujete i čekate da se oni iscrpu, da sami prekinu. Vi imate sada jedan novi politički socijalni inženjering gde vi počinjete da birate svoje partnere. Znači, vama nisu partner prosvetni radnici koji štrajkuju. Vama nisu partner advokati koji su ključni deo pravosudnog sistema. Pa kako misliš da vodiš taj, ono što je osnova demokratije, to je jedan unutrašnji dijalog u društvu koji mora da postoji u svakom demokratskom društvu. Konačno, vi imate sad neke nedoumice, odjednom su se pojavile, potpuno isto kao za vreme Vuka Jeremića i Tadića, oko toga kako to zapravo treba da bude okrenuta svoja politička orijentacija Srbije. To je vrlo interesantno, jer je jedan od glavnih uspeha ove vlasti se smatralo u tome što ona radikalno se okrenula u evropski integracija. Sad odjednom ispada da je naša vezanost za Rusiju mnogo ozbiljnija, mnogo veća. Imate onu sramnu paradu koja se pomera da je Putinu neko mogao da predrži kaput. Tako da mi imamo polako jednu vlast koja misli da će nekim inženjeringom da promeni tradicionalne partnere političke i druge društvene za razgovor, za komunikaciju, koja misli da pretnjama neprekidnim može da preplaši ljude da više ne govore o sebi i da će ona nekako tako bez ikakvog razgovora, bez ikakvih, kako bih rekao, ozbiljnih kritika, uspeti da odvede naše društvo u njegovu srećnu budućnost. I sad me interesuje u toj bedi, u toj pauperizaciji, u toj sveopštem, kako bih rekao, strahu ljudi. Ja se bojim dana posle, jer troši se popularnost. Znate šta, ako meni neko ne veruje, neka pogleda Slobodana Milošević, neka pogleda Vojislava Koštunicu. Za mene je duboko zabrinjavajuća ta tendencija da ti u stvari biraš partnere za razgovor prema tome za koga očekuješ da će se složiti, mora da se složi, ćeš da mu laskaš. To će na kraju biti jedan imaginarni razgovor. Na kraju će to biti kao u onim posle rata u onim istočnoevropskim zemljama da vi birate nekoga s kim ćete razgovarati koji stvarno ne prestaje nikoga u društvu. Ti moraš razgovarati sa štrajkačima. Moraš razgovarati. Ako štrajkuje advokati, onda možeš se... Jel neko razgovara? Danas dok mi razgovaramo, niko. Baš vas briga. Znači, i to je jedan manir koji, kako bih rekao, naše društvo pretvara u društvo jedne, kako bih rekao, zloslutne pasivnosti političke. To je zloslutna pasivnost. Vi imate 2-3 glasa u Skupštini Srbije koji nešto kritički govore. Čak ni Miloševićev parlament nije sasvim ovako se odnosio. Znao je povremeno tako da se odnosi, ali ne baš uvek prema kritičarima. Nekad je pušta. Ovde se nijednom trenutku ne propušta da neko od kritičara, nekoliko ljudi koji zaista nešto govore kritički, na njih se ostravljuje, personalno se vređaju, oduzime im se reč, gazi se parlamentarna procedura. Srbija je došla do jedne tačke kada će iz polja početi da se vidi da to što vi imate zaista želju da otvorite poglavlja i da
evropske integracije ubrzate, da ne može da ide na uštrb, kako bih rekao, procesa demokratskog razgovora unutar društva sa prestankom pretnji, arbitrarnih hapšenja i neprekidni pretnji hapšenjima, jer kao što ste primetili, svakog predsjednika demokratske stranke ne napadaju politički, nego stalno govore da je to lopuža koga treba uhapsiti. Mi to nismo imali. Ja sam postavio jedno pitanje, a da smo tom logikom išli posle promjena oktobarskih, a ko bi na slobodi bio od lidera Socijalističke partije Srbije i Srpske radikalne stranke? Znači, vi nepreki, prosto, Đilas je bio lopov, sada je lopov Pajtić, aj recimo da izaberu trećeg predsjednika, i taj će biti neki lopov koga treba. Vi lidere najveće opozicione stranke, toliko kolika je, ali je najveća, ili jedna od najveći, vi ga neprekidno proglašate za lopova i s njim uopšte ne vodite nikakav razgovor. Tako da Srbija uvela hapšenja, pretnje, prst onaj ko Hičkoko koji ide okolo, veliki prst koji pokazuje svakog dana koga treba uhapsiti, naše društvo, pravo da vam kažem, ispada iz normalnih demokratskih tokova, ispada, ono već sad počinje da klizi napolje i ja ne znam koliko dugo će trajati dok ne počne da polako ljudi obraćaju pažnju na ono što zbija. Država je uvek u opasnosti, ne kada imate korupciju, nego kad imate diletante na odgovornim mestima. Prva stvar koju radila ova vlast, da promeni zakon o Narodnoj banci i da dovede partijskog činovnika za guvernera, jer svi ostali šta god o njima misli i da su bliski nekoj stranci, vjerojatno su i bili su nezavisna i profesionalna lica. Jeste, ali ima problem s tim. Dakle, slagali se mi to, s tom partijom, ne slagali se, sve to legitimno. Ali je problem u tome što su oni diletanti. Dakle, oni su notorne neznalice za mesta za koja su imenovani. I onda imamo, jeli, onu redikuloznu odbranu Šapca gde se postavlja glavno komandujući vojske. Jel, to je potpuno suludo, to nikad niko nije video to. To je dakle reakcija koja govori, koja je pre svega histerična. Reakcija preplašenih ljudi, reakcija ljudi koji tu situaciju više ne mogu da kontrolišu. Znate, oni hoće da prikažu da zapravo drže sve konce u svojim rukama. Dakle, postoji centralni gospodar lutaka, on vuče sve konce i sve drži pod kontrolom. Iza tog paravana gospodara lutaka se krije enormni strah. Takva je strašna situacija u kojoj se ova zemlja nalazi. Njene perspektive gotovo da su, kako da kažem, upitne po svim tačkama. I za tu vrstu posla koji stoji pred onima koji su na čelu države, koji rukovode institucijama, da bi ga oni uspešno obavili, potrebna je prvo kompetentnost, moraju da znaju šta rade, i društveni konsenzus. Dakle, bez društvenog konsenzusa ne može se ići u ovakve radikalne mere. To prosto nije moguće. To je prkosi zakonima fizike. Radi se o fizičkim zakonima, ne samo... Znači, ti mesto da stvaraš najširi društveni konsenzus, ja sigurno ima tema gde možemo da se složimo. Ti u stvari pretiš ljudima. Obratno radi. Svi citiraju Čerčila što je rekao na početku rata, obećan krv, znoj, ali niko ne kaže da je Čerčil dobio još nešto. Apsolutnu podršku celog engleskog društva. Svi Englezi su bukvalno stavili. Jeste, jer je on upravo tražio i postigao društveni konsenzus. Kako ćeš drugačije? Oko tih pitanja. Na tome, kad se zemlja nađe u jednoj situaciji koja je katastrofična, onda neko ko je razuman pokušava da okupi što veći broj ljudi i da kaže, ajde da mi vidimo kako mi iz cele ove situacije da izađemo. I to rade razumni ljudi. Oni ovako ne mogu izvesti Srbiju iz ove situacije. Prosto to nije moguće. A pritom su, ovo što Žarko kaže, u svakog uprli prstom. Dakle, oni su sada multiplikovali svoje neprijatelje, političke neprijatelje, i oni su stvorili u socijalnom smislu jednu radikalnu situaciju, jer odbijaju socijalni dijalog. Prema tome, ja ne znam ko su im prijatelji. E dakle, da mi sad stavimo na papir, onako prosto taksativno, nabrojimo koji su to realni problemi u kojima je ova zemlja i njeni građani,
onda ja mislim da bi ta slika koja bi se ukazala pozivala na razum, dijalog i na apsolutno pacifikovanje svakog oblika političkih strasti i bilo kakvog nemezisa. Sad ćeš ti meni da se osvetiš ili ću ja tebi da se osvetiš. Na kraju krajeva nismo se mi njima osvećivali. Na kraju krajeva, izvinite, i Slobodan Milošević je sa vlasti otišao bez jednog jedinog ispaljenog metka sa milion ljudi na ulici. Što je epska scena, nikad viđena u ovom gradu u 20. veku. Nikad viđena. Prema tome, to su sve stvari gde se pokazuje da je moguće i u najdelikatnijim situacijama, u situacijama koje prete da iskliznu, ali u roku od nekoliko sekundi pretvore se u katastrofu, jel, da je moguće kad su ljudi razumni, kad su ljudi pribrani sa svih strana da se uradi nešto što je na polzu naroda. Ono što mene strašno plaši, to je ta vrsta mesijanizma koja nekako platila, osim Zorana Đinđića, skoro sve aktere naše političke scene. I od Slobe i od svih onih koji su došli posle toga. Na jedan put ljudi zaborave sva ljudska svojstva, zaborave svoje sposobnosti i nesposobnosti, zaborave svoje realne moći. I postaju na kraju krajeva od te velike količine političkih manipulacija postaju žrtve sopstvenih laži i počinju zaista da veruju u to što lažu svakodnevno. Srbija se kupa u populizmu. Ona nije ovaj populizam imala poslije 14 godina. Mi smo prošli kroz razne tipove vlasti. Zato meni malo smeta, to je jedna lenjost duha političkog od nas. Kad se kaže sve isto za 14 godina, nije isto. Ovo je faza u tom smislu bliska Miloševiću apsolutnog populizma. To je populizam bez rata. Znači, to je, mi znamo, mi radimo za najsiromašnije, mi radimo za sankilote, bezgaćnike, one čuvene iz Francuske revolucije. Naša baza su sankiloti, intelektualci su kvarni po definiciji, a koristite da mali broj. Mediji ne treba da budu slobodni, treba da budu kontrolisani itd. To nije dobar obrazac vlasti i ono što bi mi mogli, ako bi bili jako dobronamerni, da kažemo, neko kad dođe na vlast, možda i ne zna kako se obavlja vlast, pa će vremenom i da se promeni. Ljudi na vlasti se menjaju i nagore, ali i nabolje. Mene brine što oni ne savladavaju te osnovne lekcije vlasti. Kao da ima neki limiti koji njima ne dozvoljavaju da ovakve očite stvari vide, a to je da što pre treba da reše problem sa advokatima. Ja ne mogu da verujem da postoji vlast koja pušta da dva i po mjeseca, tri, jedna od vrlo solidarnih, ovo je prvi put da su advokati solidarni. Mene to jako brine. Pokazuje se da je to jedna arogancija, jedan prkos, kao deteta od 5 godina. To nije način vršenja vlasti, to je besmislen način vršenja vlasti. Ali to liči na Radovana III. To je ta vrsta grotesknog upražnjavanja vlasti. Jer vlast je onako nešto što ja mogu, a tebi ne dam. Kad ti misliš da svako ko ti postavi neko pitanje, u stvari zlonameran, da tebe ruši ne kao političar, nego kao čoveka, jer ovde stalno je atak na ličnost, to je još gore. Ajde, neko te ne voli kao političara, ali sad ispoli kao čovek, a to su mu čovjek da bude vrlo simpačan, bude loš političar. Nažalost, može bude i odličan političar, ne Bog zna kakav čovek. Kad si na vlasti, znači kad si na najistaknutijoj poziciji u vlasti, pa naravno će biti mnogo kritika i maligni kritika i kritika tvoje porodice. To je priroda društva. Znači, ti kontrolišeš medije tako da se skloniš od toga. To je kao u ovim bajkama, sećate se, Srećni princ, on živi u onoj bašti, jeli? To je kao da ti napriš neku baštu i tebi je najvažnija pohvala spolja. A to je jako cinično. Oni spolja imaju vrlo redukovan sistem očekivanja. I mene, ja sam bio ponižen posle te dijarame. Komentari su bili ovakvi. Ovaj prvi deo nisu rekli da su misli. To je Balkan, to je Srbija, Albanija. Dobro da je uopšte bila posta. Znači, otprilike, dobro ga nisu ubili, dobro ga nisu u ramu bacili, dobro rama nije ošamario vuč. Dobro je, bio je u posta. Znači, kao dva zaraćena plemena, pa je poglavica došao u pleme, pa je eto, uspeo živ da kaže šta je imao i da... To je jezivo. To je, znate, ja sam ponižen bio. Znači, nikada dublja kriza i nikada manje želje da se dobije podrška, makar jednog što većeg broja društva, da se iz ove krize izađe. I ovde se u stvari otvara prostor za... Vi razarate opoziciju,
razarate potpuno sistematski kriminalizacijom, mi to niko još nije radio. Bilo je mnogo razloga više ranije da se to čini, pa nije rađeno. I vi kriminalizujete opoziciju, nje nema i šta očekujete? Kako će izgledati kad vi oslobite na vlasti? Ne verujem da možete pribegati baš nekim drastičnim metodima u današnjoj Evropi diktature. Ko će vas naslediti? Šta će biti alternativa ove vlasti? Ove navijačke grupe, ove marginale sada ultradesne grupe, jel ovi nasilnici su u stvari budućnost, jel kad se sroza politički sistem, Grčka je najbolji primjer. Kao što znate, ogromnu podršku dobila jedna ekstremno profašistička nacionalistička desnica i jedna ekstremna levica. Može i za vas da ostane isti ovakav pejzaž? Trenutno imamo jednu situaciju, dakle, u Beogradu. U pitanju je okupacija bioskopa Zvezda. Radi se o jednoj važnoj akciji mladih ljudi koji su ušli u jedan devastirani bioskop. Meni se čini da je to jedna tačka dekonstrukcije nedavne prošlosti koja nam se sada vraća ovako kako nam se vraća. Loša privatizacija, siva zona poslovanja i te linije sežu vrlo visoko do ljudi iz politike koji su sada napravili tranziciju i oni se nalaze oko premijera Vučića i nastavljaju dalje. Meni je zanimljivo kakva je reakcija gradskih vlasti na čitav taj događaj i nekih ljudi u parlamentu, kao što je recimo bila reakcija Filmadžija, Srđana Dragojevića, sličnih. Sekretar za kulturu je otišao tamo i rekao je da se njemu dopada taj mali bunt, ali da on mora prvo da pogleda pravno kako stoji taj bioskop i da je obavešten da taj čovek koji je to kupio, on nije poštovao klauzule iz ugovora. Dakle, da je neki operativac da se zaista bavi time, on bi vrlo lako skinuo sa interneta taj ugovor koji sam ja skinuo, pogledao sam ga i u tom ugovoru jasno stoji da ukoliko ne ispoštujete, dakle, te klauzule, da nastavite da se bavite time, da ne ugrozite zaposlene, da isplatite u, ne znam, 6 rata, toliko i toliko, da se ugovor raskida i sa vama nema razgovora. I da ne smete da otuđite, znači, nekom trećem sada da prodajete, a mi na samom prvom koraku imamo situaciju da postoji aneks ugovora gde Đivanović sa Agencijom za privatizaciju pravi ugovor u kome je sad on jemac i on jednoj firmi sa Kipra ustupa Beograd Film. Dakle, on je tu jemac, a tu firmu zastupa on. Dakle, ova tačka Okupa i Cinema otvara čitav taj ponor i kada krenemo tom linijom, mi možemo potpuno da rasparamo sve te događaje u prošlosti. Zanimljivo je da kreće zapravo iz kulture. Ja se bojim kako će ovaj pokret završiti. Tu se javlja SNS kao, to je upravo to, resentiman. Dakle, mi ćemo se obračunati sa, ne znam, demokratama ili ne znam s kim. To je, dakle, njihov poen. Čujem jednu zastrašujuću vest da bi bilo dobro da se taj bioskop pretvori u neku instituciju od nacionalnog značaja. Nema gore stvari nego da se nešto pretvori u instituciju od nacionalnog značaja jer joj sledi propast. Dakle, to je neki mehanizam koji se može videti u raznim drugim institucijama, muzejima, bibliotekama. Ovde je najvažnije bilo da se institucije kulture pretvore u, formalno gledano, u instituciju od nacionalnog značaja, gde su sve dobile memorandum i piše, ne znam, Narodna biblioteka Srbije i institucija od nacionalnog značaja. Dakle, to je najvažnija činjenica. Nije bitno što su uništeni resursi koji su tu postojali, koji su izgrađivani. Evo, danas imamo jedno pismo raspadnutog upravnog odbora biblioteke. Dakle, pošto je to jedno vanredno stanje koje traje jako dugo, nema direktora, konkursi ne prolaze. I sad, šta je rešenje? Rešenje je ljubavno pismo premijeru. Budući da vi, dakle, obraćate se premijeru, imate veliko razumevanje za probleme naroda i države, računamo da ćete vi preseći, dakle, to i da ćete postaviti čoveka i da se završi to teško stanje. A imamo, s druge strane, na samom Vračaru, pored biblioteke,
gde su nedavno kupovali placeve za kuće, ovaj, kao da kupuju zemlju sa pašnjaka druge klase. Šutanovac, šifra Šutanovac. Da, tu je sad napravljeno ogromno zdanje sa ne znam koliko hiljada kvadratnih metara i tu je jedan elitni beogradski kafić koji se zove Ceger. I tu možete da sretnete sve političare koji su nekad negde bili, da li iz DSS-a ili ne znam odakle, ili iz UDBA, ili iz KOS-a, službenike i tako dalje. I vozni park ispred tog kafića je takav da ga nema nigde u Beogradu. Ako slučajno uveče dođete do te ulice, Skerlićeva je u pitanju, vi ne možete da prođete autom tom ulicom jer su parkirane te limuzine i džipovi tako da morate da budete Niki Lauda da provezete bezbedno ovaj tom trasom. I sada stiže obaveštenje da će se praviti podzemna garaža pored Narodne biblioteke, nedaleko od depoa Narodne biblioteke, da će se to potkopavati, jer zakon tržišta, poslovanja, izgradnje u tom kvartu je takav da jednostavno to mora da se ovaj napravi. Institucije, kulture i svi ostali iz kraja ćute i čekaju. Zapravo, ako je Vučić rekao sada se pravi tu, kopa se pored depoa Narodne biblioteke, izduvni gasovi, nema problema. A hteo sam da se vratim na nešto što sam čuo od Žarka maločas, dakle, da mi sada imamo situaciju da su te navijačke grupe, militantne grupe i ostali, da je to neko iznenađenje za nas. Meni se čini da je Savez države Srbije sa militantnim grupama, paraformacijama, navijačima, jako star. I da se on s vremena na vreme reaktualizuje i reaktivira i da imamo, dakle, od 91. od Arkana i raznih tih paravojnih falangi koje su regrutovane, SRS je bila ta koja je regrutovala, ta populacija uživa izvanredan status u Srbiji. Kao što je, recimo, izvanredan status branitelja u Hrvatskoj. S tim da ovi navijači, militanti i ostali, dakle sad su ovo neka deca, nastavljači, oni su samo ušli u jednu neformalnu grupu, neformalnu instituciju koja ima apsolutnu podršku države. I na kraju krajeva, kada je bio Pride, premijer se zahvalio upravo tim građanima koji nisu izašli. Ja mislim da je to vrlo povlašćena grupa i da nije nikako marginalna, nego da je izuzetno važna. To je sad epilog. Antiintelektualizam je počeo sa Tadićem. Dakle, ono što je svih nas najviše zaista zabezeknulo u celoj toj situaciji, da Demokratska stranka koje su stvorili srpski intelektualci od onih prvih, od Milana Grola, da lider te partije i predsjednik države počinje da vodi, i sam čovek koji je odrastao u intelektualnoj sredini s obzirom komu je bio otac, jel? Da krene da vodi jednu antiintelektualnu kampanju gde je, eto, upravnik Narodne biblioteke skoro bio optužen i grupa intelektualaca da su spremali teroristički akt na Tadića. Dakle, to je nešto što je počelo tada, a sada je došlo do svog, rekla bi, Žarko, ne znam je se slažeš i ne znam da se vi sve, banalnog epiloga. Sad neću samo da te difamiram, pa ću da kažem da si ovakav onakav, nego sada ću da te premlatim u nekom mračnom čošku sa nekim maskiranim ljudima. Posle toga ide i nešto gore što smo videli iz Miloševićevog perioda. Što pred kraj njegove vlasti. Jeste, pred kraj. U kojem je vrlo čudno su bili upravo ovi ljudi koje danas gledamo na vlasti. Kad je Miloševićev režim otišao u taj svoj najradikalniji obračun s političkim oponentima, bili to predstavnici političkih partija ili novinari ili intelektualci ili Beogradski univerzitet, sve se dešava upravo kad su ovi ljudi koji sada reprezentuju jednu kao novu Srbiju i novu politiku koja ima u temelju evropske vrednosti. Jer mi sada gledamo
reprizu onog što smo videli, gledali 98. 99. do 2000. I sad se čovek pita kako to se ponavljaju metodi. Kako to? Jedan ministar informisanja, kojeg svi se sećamo po zakonu o javnom informisanju, gde su mediji koji nisu učutkani, milom su učutkani, silom uključujući i ubistvima, jel? Na jedan put sada taj isti premijer govori o slobodi medija tako da medijska scena u ovoj zemlji više ne postoji. Dakle, novine ponovo imaju istu funkciju koju su imali 98., 99. i 2000. To su pamfletsko-huškački tekstovi, posle čega mogu samo da te streljaju. To su pozivi na linč. Sve ono što smo već videli, isti su akteri i iste su metode. Dakle, antiintelektualizam, pokušaj da se suzbije pravo na javnost, znači informacije i uopšte javni govor je nešto što smo živeli već u jednom vremenu. Znamo kako se to vreme završilo. Mislim da su to jedno od najopasnijih pokazatelja mogućeg epiloga u budućnosti. Ne ide na dobro. I ovo na ovakav način neće dobro završiti. Ali ja bih samo rekao ovo, važno je zašto se proganja pojedinac. Uvijek se proganja pojedinac koji nije nasumice izabran, nego hotimično izabran. To je pojedinac koji je nešto vrlo kritički rekao što je uvelo. Hoće da na njemu se pokaže da kako će proći onaj koji kritikuje. I to je sad postalo zaista već drastično. Koristi se recimo nesreća i nevolja sina jedne poznate novinarke da dodatnim linčom ona izgubi jedno pravo da u društvu govori kritički. Ali ima nešto drugo. Ovo je prvi režim koji sistematski pokušava da uništi nešto što zove druga Srbija. On je sad kad je završio s opozicijom i strankama, sad se bavi, to nijedan još nije režim. To čak ni Milošić nije radio, baš na neki pun način, jer on je uglavnom smatrao da je popravimo to irelevantno. Ta fiks ideja da se razne nevladne organizacije, neke nezavisne medijske kuće, da se to sve rasturi i da se svakoj napravi, kako bih rekao, klon. Mi imamo, svi imaju, pokušava da se klon napravi i taj klon vas onda najviše napada. To je gotovo fascinantno. To bavljanje posljednjim tim mestima koja po definiciji su kritička. Meni ljudi kažu, pa kaže CC uvijek brzo, pa takva je, rekao, to je takva emisija. To je karakter te emisije. Pa ne je u društvu sve jednako. Ta užasna patološka potreba da dezintegrišeš onaj deo društva koji je uvek u stvari hiperkritičan i koji te uvek postiče da radiš bolje, da radiš više i tera te da se zamisliš. Tako da imamo pokušaj da od Srđe Popovića napravimo čovjeka koji sve što je radio posljednjeg dana je bilo da bi u stvari SNS doveo na vlast. To je tragikomično. Ja sam s njim imao najveće rasprave oko karaktera petooktobarskih promjena, pa onda nije ni podržavao praktično Đinđića, pa smo svi tu raspravili. Dakle, čovjek koji je bio hiperkritičan prema svakoj vlasti, dakle, to je neverovatno. Vi sad, ljudima kojih više nema, koji ne mogu da se brane, vi njima falsifikujete biografije, samo da bi se pokazalo da je sve u službi ovoga režima i ove istorijske prilike da Srbija ide dalje. Vi koristite gotovo univerzalno nedemokratska sredstva da biste izgradili demokratsku Srbiju. To neće tako ići. I vi u stvari hoćete u Srbiji da zavedete nešto, se nasuđujete sve vreme, da kažete takozvani prosvećeni apsolutizam. Zapravo vi se identifikujete sa Đinđićem, ali vama je valjda Marija Terezija, kako bi rekao, taj model, jeli, prosvećenog apsolutista. Ja ću vam ograničavati vašu slobodu, ali doveću ja vas do civilizovanog društva, do pismenosti i do stabilne ekonomije. Međutim, to tako u savremenom svetu ne ide. Prosvećni apsolutizam je skrahirao svuda od Čaušeskova, skrahiraće jednog dana, nadam se, u Severnoj Koreji. Činjenica je da je formiranje SNS-a, dolazak Vučića i Nikolića na vlast, veliki tektonski poremećaj koji je potpuno rasturio ne samo političku scenu, nego i intelektualnu, akademsku i kulturnu scenu. Ja mislim obratno, da je neuspeh Tadića i Demokratske stranke to napravio. Mislim obratno, da je Tadić, fijasko, Tadić ima ogromnu popularnost.
Ja mislim da je SNS posledica Tadićeve vlasti. To je bila stranka uvek koja je predstavljala, ajde kažemo, ja nisam nikad bio član te stranke, školovanu Srbiju. Demokratsku? Jeste. I njen neuspeh, njen fijasko i očita pljačka do koje je došlo. To je, kako bih rekao, presuda većine građana Srbije. Tada počinje jedan resantiman osveta bezgaćnika. Znači, to je ono što ja rekao na početku. Sada u politiku dolazi jedan drugi društveni sloj. Vi sad imate prvi fenomen falsifikovanih doktorata i diploma. To nikada ranije niste imali. Znate zašto? Što u svim ostalim strankama su ljudi imali prave diplome, prave magistrature i doktorate. I ovo primjer i u demokratskoj stranci. Samo jednoga i to je čovjeka koji je... To je pitanje nedav, da li je nedav, samo jedan. Nedav, ne, ja govorim o istaknuto jednome koji je došao upravo u fazi kad se ona raspala. Da. Raspadala. Da, samo to, izvinjam se, samo da ne bude da su oni samonikli ko lotos o svetu, budizmu. SNS naišao na neuspeh u prethodne vlasti. On je popunio jednu strašnu rupu koju je napravila Demokratska stranka i Boris Tadić. Strašnu rupu su popunili i drugi društveni sloj. Akteri nisu više isti politički zbiva. Vi to osjećate u kostima da ne možete komunicirati često. Vi se stalno pitate ko podržava ove na vlasti. Vi prosto ne krećete u tom društvenom sloju. Inače, podržava puno ljudi još ovdje. Ja se uopšte ne pitam ko podržava. Dakle, mi i u medijima smo imali primjer da vidimo, mnogi ljudi su izlazili otvoreno sa pismima podrške od intelektualaca, bivših političara i raznih drugih. Stanje sada mi je zanimljivo jer desila se i smena nekih generacija zapravo na sceni. Više ne postoji ono što se ranije zvalo intelektualnim jezgrom Akademije, SANU, UKS-a. Dakle, to je zaista na deponiji prošlosti. Sada imamo vlast koja je po meni pridobila i simpatije nekih intelektualaca, novih. Dakle, nije u pitanju samo lumpen proletarijat. Naprotiv, mislim da su neki ljudi pristali uz ovu vlast i da ju daju podršku otvoreno ili ne i da bi to trebalo imati u vidu. Opa, oni će pristati u svaku vlast. Ima tu mnogo sinekura, znate, pare, ambasadorska mesta. Velika je opasnost kad se razbiju dve institucije autonomnog društva. Sindikati pre svega, jer vi u stvari više ne znate s kim pregovarate i imate mogući haotični scenarijo koji više ne može da se kanališe i kad vi zapravo radite intenzivno na tome da uništite bilo kakvu političku konkurenciju u smislu njene institucionalne forme, dakle partije. U slučaju bilo kakvog haosa nema ko da kanališe. Ko će izaći na tu binu u jednom trenutku i pozvat građane da budu pribrani, da budu sabrani, da ne ruše, da ne rade ovo ili ono. Dakle, nema gore stvari od haotičnih, neartikulisanih dešavanja koje mogu, znate, da ovako buknu. Svi zaboravljaju istorijski kako se desila Francuska revolucija, kako se desila Oktobarska revolucija. Obe se revolucije desile zato što nije bilo hleba. Na tome, stvari tako počinju. Uvek. Ono što mi znamo iz istorije, kako da kažem, moderne Evrope ili političkih revolucija koje su zadesile Evropu i promenili njen identitet. Dakle, to ne može da se ruši. Ta institucionalna forma, dakle, postoji država, ali postoji društvo. Društvo ima dve svoje institucije. Jedna je javnost, a druga je akademska zajednica. Te dve institucije moraju biti autonomne. Dakle, to je lekcija broj jedan. I druga stvar što bi rekao Roberto Bobbio, demokratija su dve stvari. Poštovanje pravila igre, pod jedan, i pod dva, poštovanje procedure. Društvo 21. veka je užasno složeno društvo, ali užasno složeno i komplikovano društvo da bi bila moguća anarhija, odnosno da bi se mogla desiti anarhija, a da to nema katastrofalne posljedice i suviše također složeno da bi se moglo svesti na nekakvi monistički koncept partije i takozvanih jednostavnih rešenja. Kad neko ponudi jednostavna rešenja, ja znam da smo u totalitarnom sistemu. Nema jednostavnih rešenja. Prosto društvo je i suviše
složeno danas da bi jednostavna rešenja mogla da funkcionišu. Ja se bojim, ako se krene dalje u ovako sistematsko uništavanje institucija, da vi zapravo više nećete imati u tom pobunjenom društvu sa kim da pregovarate. Jer će se ono rastočiti u haosu i neartikulisanom političkom zahtevu. Etablirana društva znaju da mora da postoji politička alternativa. Ovde se politička alternativa u stvari uništava. I to se jako sistematski uništava. Ja ne mogu ovako emisiju o tome da govorim. Nekim opozicionim takozvanim strankama je vladajuća stranka platila izborne kampanje i tako dalje. Vrlo sistematski ona proizvodi svoje partnere i uništava svoje potencijalne čak, kako bi rekao, kritičare. I to je jako, jako, jako opasno. Nije moguće da ne dođe do socijalne pobune. Apsolutno nije moguće, jer ovo se još se građani nisu ni osvestili od ovih zahvata u njihov džep. Dakle, država koja dođe i zavuče ti ruku u džep posle besprizornog pljačkanja građana koje traje već 3 decenije. Dakle, to da nema reakciju, ona je sada, ta vrsta socijalne svesti je paralisana. Znate, kad glad zakuca na vrata, tu se više ne biraju sredstva i tu više nikakvi deklarativni govori. Kažu 2017. Pa ko će da preživi do 2017? Kako to misle da će ljudi da prežive? Jel? Sa 200 eura plate, sa 300 eura plate u ovakvim uslovima. Jel? Prema tome, To ne može da ne proizvede to. To je kohemijski proces. Ali jedini način da se pre toga boriš je dobiješ što moguće širi društveni konsenzus i podršku. Jeste, i upravo zato... Obratno, ovo čemu mi govorimo, to je jedini način da u stvari tražiš podršku... Znači da kanališeš to, da institucionalno to apsolutno celu mrežu napraviš koja će pokušat da celu ovu stvar koja je kriza epskih razmera za ovu zemlju, beda je ogromnih razmera i čovek mora sa tim da se suoči i mora da vidi šta dalje. Ne tako što ćeš uhapsit Bogičevića ili Miškovića. Mislim, to je u redu ako su ljudi imali nezakoniti oblik poslovanja, sve to u redu, nemam ništa protiv. Ali nisi time nahranio gladne. Nećeš njihovu imovinu podeliti sirotinji ko u prvobitnim kršćanskim zajednicama. Sad kažemo, ajmo na gomilu, pa sad delimo onima koji nemaju hleba. Dakle, sve su to strašno ozbiljne stvari. Strašno ozbiljna pitanja i na ovakav način kriza koja dolazi i koja je već tu, a dolazi u sve u gorim i gorim oblicima, ne može da se amortizuje. Ovako jednostavno neće moći.